U susret Božiću i božićnim praznicima odlučili smo da posetimo redakciju dečijeg časopisa Svetosavsko zvonce. O dugoj tradiciji ovog časopisa ima što šta da se kaže, a za vas smo izdvojili. Časopis Svetosavsko zvonce traje već 40 godina i prvi broj je izašao za Svetog Savu 1968. godine. Zvonce je i najtiražniji naš časopis, a čitaju ga podjednako odrasli i deca. Jer tako i biramo tekstove i tražimo one divne priče iz detinjstva. Sve te priče imaju neku toplu pouku, poruku, vodimo računa o jeziku. Danas je dečiji jezik prilično osiromašen i onda se trudimo da bar donekle sačuvamo to bogatstvo jezika i naravno da ih podučimo nečem dobrom, da i veroučiteljima i deci olakšamo i ulepšamo rad. Ako je posebni praznični broj kao što je božićni, onda je on prepun božićnih priča, gde se nauče i božićni običaj, i istorijat, i kako je to bilo u Vitlejemu na dan rođenja Hristovog, odnosno te čudesne noći. Kažem, to je posebno, vodimo računa o pesnicima. Tu su priče iz starine, o svetiteljima, zatim savremene priče mladih autora. Posebno mnogo pažnje posvećujemo dečijem stvaralaštvu. Rubrika Mlade nade je posvećena deci koja izuzetno lepo pišu, a imamo i rubriku Vaše stvaralaštvo, pa onda oni prosto objavljamo tu njihove pesme, zatim rubriku Svetinjama u pohode, tu su oni kao mladi novinari, opisuju svoje boravke, negde su bili na izletu, išli u manastir ili tako, i onda nam pišu, pa najbolji od toga budu u zvoncu. Još jedno, zvoncu se veruje i oni znaju da u zvoncu nikada neće biti objavljeno nešto što zaista nije zaslužilo tu da bude i da nema protekcije, i to deca vole. Ukoliko niste u mogućnosti da pogledate film, sigurno možete uživati u čitanju. U Svetosavskom zvoncetu dobili smo par preporuka za knjige koje će najmlađima odgonetnuti neka pitanja pravoslavne vere. Predstavljamo knjigu Mladen Jakšić. Ona je prvi put izašla 1867. godine. Napisao je, odnosno posrbio, Nikola Grujić. Mi o njemu nismo uspeli da nađemo ništa drugo sem protografa knjige, te stare knjige koje je neko bio bacio i koje je naša saradnica gospođa Irina Ždanova Banjac iz Apatina pronašla, poslala, i mi smo onda počeli da objavljujemo nastavcima u zvoncu, i deca su toliko tražila knjigu da smo je mi zato štampali. A to je jedna izuzetno retka knjiga kod nas iz serije pedagoško-zabavnih knjiga. Sad se pišu drugačije knjige, ali ponekad je dobro i imati knjigu sa patinom koja je sasvim pristupačna. Mi smo u knjizi promenili jezik, odnosno napravili smo da to bude pisano i govoreno čistim govornim srpskim jezikom, zato što jezikom kojim je pisano pre 140 godina ne bi moglo da bude pristupačno današnjem detetu. Ova knjiga uopšte ne može da se svrsta u bilo koju ciljnu grupu, kako se to kaže, zato što je stvarno namenjena svima, i ono što je nama posebno lepo i drago je bilo što knjiga nije imala nikakvu reklamu, a bila je među najprodavanijima na našem štandu na sajmu, jer su ljudi bili oduševljeni, a 10 zapovesti i 100 priča, to treba. Prosto prilazili su knjizi sa tim, to treba, to smo čekali, i eto tako se pojavila knjiga. Do duše, jedno 5 godina je trajalo sakupljanje, odabir, stroga selekcija, šta može da uđe u knjigu, šta ne, ali eto, knjiga je pred nama i živi svoj život, krenula je, i nadam se doći će do dečih ruku, ruku odraslih, pa će onda svi naći nešto za sebe. Deca, zaista tople i lepe priče. Odrasli će se podsjetiti detinjstva, a oni najstariji će pronaći nešto iz svojih čitanki ili priča svojih baka, tako da mislim da će svi skupa biti zadovoljni.